kafe. Piglavci. Dobro došle na naše prelo. Bolje te našla. Danas smo u punom sastavu. Prošle nedelje su nam falile 2 seke, ali dobro, nema veze. Danas ćemo vam pokazati čime smo se bavili ove sedmice, kako smo se igrali, šta smo radili. I u nastavku ćemo pokazati kako šaramo jaja. I ja sad i još je neko bio vrijedan da vam nešto pokažem. Dok ja kuvam kafu, vi malo razgledajte šta se radi i u selu. Da vidite. Izvolite, gledajte. Mašala, šta je ovo? O, vidi, Hristos Srećan Vaskrs. Jo, jesu. Baš je lijepo. I opet će Srećan Vaskrs. Je. Stolnjačića, pogledajte. Jel svima kuvam kafu? Može. Može. Ja čitam da svi ustali. Šta ćemo popiti uz kafu? Orahovaču vodu. Vodu. Tek šta je ovo? Bilo je to maleno što je. Na fino, bogat, spakujte, nemoj mene ostaviti da ja moram to. Neće. Pa poti igračke. Sve sad ja, samo ako gledate. Baš. Odakle i gdje uzimate, vraćate? Koja je ovo dama radila? Bojana Karać. Naša Neva. Vakača. Naša Nevo, ne može ići tužna. Super je. Sve. Bojana svaka čast. Ako koga šta interesuje, neka se obrati Bojani Karać. Naći će je na TikToku. Hristos Vaskrese. Gdje za Vaskrs? Ja sam ja obudu, imam da Božića, nisam isto raskrstila. Dobro, sad je za Vaskrs. Ja, Pregledamo se novo vidim. gdje? Švat je da. Gdje ću Da. sad? Ovo baš je sve. Jo. Ne znaš koji je ljepši. Gdje? To preko stola. Preko stola, da. Ja sam ona imam od Imaš Slave ovaj i deblji od Božića. ispod ovoga. Aha. Okreni tamo. Kreni tamo da boje, da se vidi. Svaka čast djete. Relief. Šitaj ljudi. Ne, baš je. Što su bili to? Da stavim puno. Vidiš čime sam se igrala ove sedmice. Šta ti je ovo, sestro Lili? Pa to ti je, vidiš. Pa Kad ja tako mislila malo Boga mi- pridržiš. Ja mislila ovo kupovno nešto. Šta je ovo? Gdje je našla ovake šone? Snijemo skin da pokažemo šta je ovo. Pa skini gaće slobodno. Vidi, Baš je. nisam znala da se može skinuti. A mora oprat. Super. Pa ja tako sad moraš malo paziti kad budeš pila da ne zakačiš, da ne moraš to Moram skinuti, Da. stavljač. Ali Ali je prelijepo, stvarno. A znaš od čega sam Nisam- možda još ovo uraditi? Od one tanke, one, nije žica, već ono gumenu. Onda ne moraš... Grijala se. Ja, ima Ja. onoga konca, ono nešto ko silko, onaj konac da je nešto. Ali ovo je baš interesantno. Ja Da, znaš, je, baš vidim preko interesantno. vidka, ona neke šolje kupila nove, pa ja volim kad nisu iste. I ja rekao, pa vidim pleteno, rekao, čekaj, nešto nije u redu. Prelijepo je. Malo se dan gubi. Prelijepo je, pa malo se saditi. igraš, eto, vidiš, malo radiš. A tamo to? E, Šta je ovo?
Tu sam plavatari igračke. Jo, jesu Pikachu. lijepe. Pikachu. Ovo je neki Pokemon, neka životinja, ne znam ja kako se Aha, zove. Jesi završao onoga, da? Ja. Jesam i dala Zekiju, zaboravila da ga prikaže. Aha, A ovo neki dan ona bilo ovdje i šta ću, ajde da joj pletem, ajde nađeš i onaj Mirko sliku, kaže ajde ovo rekao, ajde probat ću. Ja. I radi, cijeli dan sam. Jo, ne znam ti dana je slovo mene skoro, što je slovo. Pa jest pipavo. Sve valja posebno. Maja, je, svako treba posebno da se uradi. Ono, započne odande, pa trebala sam malo tijelo da je malo duže, ali tako mi ispalo, bit će drugo bolje. Ja, a Bože moj. Praksa, samo praksa. Ja. Ajde, baš ovo. Ajde ti sad još svoje tu ne, pokaži. baš hvala. Daj svoj. Što ti je Pa dala svijetu. Hoćemo se zamijeniti u ako je slikaš lice. Ja ću mu skinem. Opraćemo, ajde. Pa svi skin se šalim oprati, se. uglavnom. Aj Cvjeta obuci. Malo Da vidimo pomoć. šta sam radila. Evo ona bluza što mama rekla da će meni isplest, Bogam će meni. I rekla je do Vaskrsa. Jel? Sam valjda. Nek bude. Sam to treba da bude još ovako duže. Baš je lijepo. I onda će da se sastavi ovdje na prsi. Ja bi se bolje vidjela da je u jednoj boji ova. Ja, Tu šareno pa se... Pa nisam znala da obučem jednu. eto, ovdje će biti treći. I ovdje će biti rukavi. I to? Je. I rukavici da može i samo ovako vidi kad obučem kao. Neka Ona treba, haljinu, ne? treba to da Ja. bude dobro duže. Lijepo je. pravi. Tempo naski njema ne bole ruke. Ja imam krem konca ako si Otkad ja to zainteresovana. hoću da... Imam mušterija za Znaš nosa. šta? Ja ću heklat, a vi samo isplete ovu. Ja ne mogu da ispletem. Ali neće možda Ovo. izaći. Jedno sam isplela, ne mogu hvatati grčo ruke čak. Nije, pogotovo kad je tanko. Je, kako god je. Nešto mi nisam Lijepa je, jedno. baš je lijepa. Ima Gledam možda ja još krem ovo konca, duže, ali što nisam ja više hoćeš mogla. gledati. A? Pa kaže Zur, kaže može od ovog konca, rekao ne vjerujem da joj može izaći koliko Ima ima. dosta oni, koliko vi kažete, ima Ali Je, baš je ovo je lijepo, ovo je još bolji. Malo Ja. deblje. Malo je deblje i Da. išlo bi malo brže. Ajde, vidit ćemo šta je. fina boja. Jučer sam bila u Spotlight. Puna 3 ona velika bureta. To je puno, ali nije još na sniženju. Ja, mogu heklat, znaš, nije mi to su teško kao... Ako u nedjelju odem naći ti za toga 1-3 kese uzeti iste, onda. Hajde, drage moje, malo se poslušite. Hoćete li da ja prva, ako da se ne otrujete, ili ćete... Ko je pravio ovaj kolač? Turka. Ja. Ajde kaži šta si radila. Pa tu je onaj metar rolat, pa imam ja mrsni, a ja sad rekao idem isprobat pa napravila na poslu. Aha, i kako Tamo praviš? doslovno. Pa tamo izađe dosta 2 komada. Pa metar. Da me kolača. Bravo mu je ime. Pa i taman metar. Mislim, ono što praviš od onaj, kako se zove, od višanja, recept ono tijesto i onda ostalo. A kako mislim da bude tako? A imaš onaj kalup, A, imaš jedne kalupe pa ispečeš jednu ovu brown, jednu žutu i onda to isječeš i onda napraviš puding i staviš recimo žuti ide na onaj crni, a Aha. onaj ide na roza ide, ja. je, ili neku I boju ba koja nema veze nije. i onda poslije dodaš šlag A, i pa to kokos. reku, kako si napravila da bude tako? Ja mora imat kalup. Je. A šta je ovdje ide Ljiljo? To ti je brzinski. To ti je bučkuriš. To mi ispričao. Hajmo, dragi moji, zauzmite poziciju.
Šta ko radi? Ja iz stana sa voskom radim. Čije su na Ja osnovu? vežem travu i čarape. A ja imam posebnu tehniku. Trebaju mi vlažne maramice, hrana za Tara, hoćeš ti sa voskom ili ja? boja za kolače. Ja radim dekupaž, Malo ću i voskom. zato su vam potrebne maramice, bjelance i kuvana jaja. Maramice se izlistaju, da napravite, morate odvojiti ove listiće, gornji da bude samo, ovi se bacaju i to je to. I kako svežeš? Pa fino svežeš, namažeš bjelance sa jaje bjelancetom i to ti bude tako A moraš imat kuvana jaja. Mogu biti kuvana ofarbana. jaja. Mogu Pa biti- mogu biti ofarbana i sad zalijepiš fino, zeku staviš i sad ga ponovo premažeš i to je to. Šta bi? Promašalo je nešto. Evo, Eto, gotovo. i sad se kuva se u boji koju Sad hoćeš. se kuva u kako hoćeš boji i bude tako. Ostane taj list. Ma zna to narod, vjerovatno, mnogi. Sad možeš, evo, vidiš, staviš. Ta je najljepša. To ti je hajdučka trava. I orkunica, kako ko zove. Šti kako baba si ispraksala, ali meni treba veća ta. Ne može. Ima i veći, probaj. Ja sam to isjekla još prošle godine. Da imam za ovi. Dobro došli na prilog. Ovo je starinski način. Najstariji. Je. Ja negdje sam izgubila šaraljku, nije nam traži. Ovo je najstarije što je... Nisam ni ostavila, ne. Kad smo bili djeca, ovako smo šarali. Sad sve nešto drugačije, modernije. Lakše. Ja. A ovo je pravo. To je pravo. Ja to najviše volim. Evo, Boga mu uspjela sam upisati. Dobro. Došli Jesi na pisala ćirilicom? prilog. Pa ne znam. Ja radim s kuvanim jajima, znači jaje se Koje ti radiš? Gdje su kuvana jaja? čuti. Pa da ne motam ja ovo ukuvana, pa se Ma nije. Ovo je samo baba čuti. Umočiš jaje u već kuvanu vodu i onda ovdje smo isjeckali ljusku od bijelog luka. Može i crveni, može, nije bitno. Radi se slično kao, u stvari nije ovo kuvano jaje, dobro si ti. Ovo ne može Znaš biti, šta ja pričam? ovo je poslije sa kuvanim jajcom, izvini baba. Ovo se mora skuvat, ništa. Ovo se isto mora kuvat. Ja stavim ovako, pošto je dobro kad ima dosta ovoga. Ja to nisam radila nikad. Sad ćeš da vidiš kako to ispadne lijepo.
Čime ti baba vežiš? Što ti vežiš onako odmah sa čarapa? Ja, kako to? Što ti pametna? Gledam kako Ja ti. džaba donijela konac. Donijela sam ja kolcom ne. vežem. Ja čarapu. Aj stano ti napiš da Baba ima novu tehniku, vidiš Ovo ti. je moja stara tehnika. Donijela sam ja i makaze i sve, ali viš sad sve mi u torbi. I ništa, to se posle skuva u boju koju hoćeš. To je super. Tako ću ja napraviti. To je dobro sjedić, možeš sve uraditi. Ja. Nisu ove boje sad lijepe, džaba je. To je teško, moraš naći neku boju da se fino boji. Sad vidiš ovo, ova ide od kuvanih jaja. Nisam evo spremna. Ovo sam tekla. Predivno. Tišću. Možeš tam tu. Zdravo, dragi moji. Danas pravimo šaru, pa moramo da zakuvamo tijesto. Zato nam je potrebno brašno, voda, sasvim malo soli i, kako da kažem, gusti cornflour. Ovdje sam stavila 10 kašika običnog brašna. Sad ću dodat 4-5 kašika gustina. Tako, izašlo je 4. Toliko sam odvojila. Ovo dodajemo zbog toga da bi nam šara bila malo svjetlija od hljeba kad se ispeče. Sasvim malo soli i sad ćemo izmiješati. Sad vodu dodajemo po potrebi, koji za svako tijesto kad se mijesi pita ili bilo šta drugo. Ne treba da bude ni gusto, ni tvrdo, mekano, srednje da bude lijepo, da može da se valja po vašim željama, šta želite da pravite. Još o tome poslije. To je to. Otprilike ovako treba da bude. Sam treba dobro da se umijesi i to je to. Sad ćemo ostaviti tijesto malo da odstoji, koji svako tijesto, i onda nastavljamo sa šarama. Ćao! I drage moje, tijesto je spremno za šaru. Sad opletite, šta ko zna nek pravi, da vidimo. Šta pravimo mi? Piće? Pizze. Pice. Treba dosta.
Eto ga. Hoćeš ti stano pas? Hoćeš i ti? Šta ti kažeš? Pa volim da završimo svi, Svijeće. one svi. Ajde. Pitica. Listići, ali ne treba 20. Ma prav koliko... Stvarno ne znam, ja stavim okolo, oko tepsije, skroz. Oko pasa, ono sve. Ja napravim uvijek 20 listića. Kao za svaku. Sam je Četvrtinu pokrit, ja. 4 budu ova veća i onda za svaki je. Tako se prije po 3 svijeće palile. Vidiš, to je ta svijećka. Sad tako praviš. Sad hoće li mi cvijeta ili neće to i dalje? Hoću, ja to sve pravim tako. Znači da je prebacim. Eto, Tara, tebi sad tu pjesu. Jao, kako je lijepo. Onda, Dragi moji, mi smo završili našu šaru za krsni hljeb. Ide nam Sveti Đorđe. U nekom sljedećem videu vidjet ćete kako to izgleda na hljebu. Hvala što ste nas gledali. Srećan Vaskrs svima koji slave i srećnu slava isto svima koji slave. Gledajte nas, pratite nas, lajkujte nas, subscribe. Hvala što ste gledali, doviđenja. doviđenja.